Dobar dan, dobar dan. Pola 10, 21. juli, prepodne. Jako je toplo. Krenuo sam malo do pijace da vidim šta se dešava, kakve su cene, imali ljudi i sve drugo što je vezano za pijacu. Evo mene na staroj autobuskoj. Radi mali snimak. A ljudi koji odmaraju, dakle toplo je, vruće. Oni se ovde osvežavaju. A ja ću polako da krenem ka pijaci. Idemo do pijace da vidimo gore šta ima novo i šta se to dešava. Sad kada tešnjara. Da vidim se vidi tešnjar. Ok. To je to. Idemo dalje. Sporedni ulaz, da vidimo šta se dešava. Jesi poranio, jesi dobar? Ima li vrućine, ima li ljudi? Koliko su zoki ove jute? 100 dinara kilo. 100 dinara kilo. Ima li vrućine kako je jutros? A? Boga mi, toplo. Paradajz 150 dinara, vidite kakav je. Rastavci 80. 80. Suva šljiva 400. Tikvica 70 dinara. Ljudi sede, odmaraju uz kaficu. Hladovina. Šengarepa 200 dinara. Daj 130. Koliko je ova zelena? 150 dinara. Evo vidite. Koliko je celer, ovaj celer? 300. Koliko je peršun? 30. 30 dinara. Evo vidite ljudi, sveže. Sveže. Krompir 120. Koliko je boranija? 300 dinara boranija. Vidite kako je. Puter boranija. To vam je to. Tikvice 120. Tikvice 120. Koliko su ovi kornišoni? 100. Kornišoni 100 dinara. Ljudi, vidite. Ima i ova boranija. To je to. Hvala, hvala. Pozdrav, uvijek dobro.
neće da kupi, samo slika i malo da... Koliko su vam ove smokve? 150 dinara. Evo ljudi, 150 dinara, vidite kako su lepe. Kako su lepe. Odakle su ove smokve? Koda su sa mora? Nisu. Nisu sa mora, ali naš. Iz Kozlučića. Kozlučića, svaka čast. Da. Svaka čast. Ovo su bele smokve, velite, one slatke kao med. Jesu. Koliko su šljive? 100 dinara šljive, lepe. Dobar dan, dobar dan. Koliko su orasi? 800 dinara domaći orasi. Lep luk, koliko je crni luk? 150. Stavi meni svaku kapu. Svaku kapu je.